Za njih kažu da su najvažnija sporedna stvar u svetu fudbala, a one poručuju kako više ne žele da budu na margini i pre nego što za nekog fudbalera kažete igra kao devojčica, razmislite još jednom, jer fudbal je za devojčice, a to će vam još jednom pokazati i dokazati moje današnje gošće, 15-godišnja Mina Maksimović iz ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda i Ruža Ilić, menadžer za bazični fudbal ispred Fudbalskog saveza Srbije. Dobro jutro, devojke, i hvala vam najlepše što ovog jutra ste naše gošće u našem studiju. Kako ste? Dobro jutro i hvala vama što ste nas pozvali da zapravo pričamo o ovoj temi, što nas samim tim podržavate. Mi naravno da vas podržavamo. Ja bih odmah negde krenemo sa najaktuelnijim, onim što se već desilo na Adi Ciganli. Turnir formata 4+1 u okviru sajma sporta. Fudbalski savez Srbije organizovao još jednu u nizu promocija fudbala za devojčice. Pa Mina, kako je protekao turnir? Turnir je protekao odlično. Mi smo osvojili drugo mesto, nažalost, ali nema veze. Bitno je da je bila ta promocija, da što više devojčica vidi da fudbal nije samo muški sport, da se što više priključe ovoj akciji i da krenu da treniraju sa nama. Svaka čast. Mina, Ruža, ja ne znam ovdje ti ja... Ja ne znam zašto sam došla. Ne znam ni ja što sam došla, mogu sam Mini da damo priliku da sve ispriča. Ali ono što smo juče pripremajući ovaj razgovor prokomentarisali jeste koliko je zapravo ta kampanja fudbala za devojčice negde promenila sve. Koliko je bilo publike u petak na Adi Cigani? Nismo stigli ni da izbrojimo, a sa druge strane jako smo počastovani što je i ministar Vanja Udovičić došao i posetio Fudbalski savez Srbije na sajmu, turnir i podržao devojčice i dao im jednu jako lepu poruku, a to je da koliko god je važno što se bave sportom, važno da budu dobre u školi, tako da negde smo time devojčicama poslale, dale podršku i što se tiče akademske priče i što se tiče ove sportske koju mi promovišemo. Sama kampanja Fudbala za devojčice traje mnogo duže od onoga što smo mi planirali, što je fenomenalno, što je apsolutno fenomenalno i to sve zahvaljujući rezultatima ovih divnih devojčica. I zapravo onoga što je marketing tim na čelu sa direktorkom Vanjom Kostić uradio ispred Fudbalskog saveza Srbije, zaista mnogo ideja, mnogo podrške devojkama, mnogo podrške reprezentativkama, njihova podrška devojčicama koja je jako važna i to se negde sad sve ogleda i kroz početak kvalifikacije za svetsko prvenstvo gde se naše devojke bore da odu na najveću svetsku fudbalsku smotru i negde imamo utisak da je ta kampanja došla kao vetar u leđe za njih, za njihove rezultate i da sada javno zapravo zanima kako one igraju, šta se dešava sa njima i to sve pozitivno utiče i na broj devojčica koje počinju da se bave fudbalom, sve više poziva, sve više interesovanja i negde zaista kampanja je mnogo više od onoga što jedna kampanja treba da bude. To je, zaista je sve tako kako si nam rekla, Ruže. Sad Minu hoću da pita. Mina, kada si ti počela da se zanimaš za fudbal? Sećaš li se prvi put kad si šutnula loptu i prvi put kad si bila deo nekog tima, ne znam, iza zgrade u dvorištu, u školskom dvorištu? Ja sam počela da igram kad sam imala 8 godina. Moj brat je volao da igra fudbal u dvorištu. Ja sam krenula sa njim tu da se dobacujem u loptom. Zavolila sam fudbal i odlučila sam da krenem da treniram negde. Krenula sam u tu lokalnom klubu Viola u Despotovcu. I onda sam tu mnogo napredovala i tata je odlučio da me odvede na prvi trening u Zvezdi. Izvinite što te prekidam, u Despotovcu postoji ženski fudbalski klub ili si trenirala? Svi ste zajedno trenirali? Trenirala sam sa dečacima, bilo je tu još par devojčica. I onda sam krenula da treniram u Zvezdi. Tata me vozio od drugog polugodišta 6. razreda do kraja 8. Svake srede i petka i na svaku utakmicu. Svaka čast za tatu. Kako se zove tata? Darko. Darko, svaka čast. Čika Darko, svaka čast. Da. I onda sad ovdje sam krenula u srednju školu. Živim sa babom i dedom i onda sad ovdje sama. To je sve zbog ljubavi prema fudbalu? Da. A kako su reagovali drugari tvoji u osnovnoj školi kad si im pričala da je fudbal taj sport koji tebe zanima? Mi smo ovdje malo i da srušimo neke predrasude kod mene. I kod mene u mojoj generaciji bilo devojčica koje se super snalazile sa fudbalskom loptom, ali su se negde uvek na kraju opredelile za odbojku, rukomet. Nije bilo prilike da treniraju fudbal. Pa zato što od uvek postoji ta predrasuda da je fudbal muški sport. I onda je teško u početku da se izborite sa tim da krenete da igrate, ali kada pokažete šta sve znate, posle toga je sve lakše.
Izvin, Ružo, mi smo u drugom planu. Sviđa mi se kako Mina govori. Mina, na primjer, ti sada kad gledaš sa drugarima neku futbolsku utakmicu, derbi, i kada čuješ, izleti se, znaš, kada gledamo utakmicu, svi smo nervozni, želimo da pobedi naš tim, i često kažem u kameri, ćuf, ta si promašio, igraš kod devojčica. Da li ti tada ustaneš i objasniš neke stvari? Pa ne, nema veze to. Mislim, navikli smo mi na to, ali sve, toga ima sve manje, tako da je dobro što idemo u dobrom smeru. Sad, Ružo, ja sam malo istraživao. Kažu, ko prohoda na Marakani i njemu je fudbalska karijera zagarantovana. To je bio slučaj sa tobom. Tako je. Mislim, i u mom slučaju je tata igrao ključnu ulogu, tako da sam i ja ovaj devojčica koja je rasla u statutu. Doduše, kod mene i sa ženske strane ovaj fudbal negde... Ti nisi imala izbora. Da, nisam imala izbora, ali jednostavno fudbal je moja ljubav, moja strast i što se kaže, kroz karijeru sam se bavila, bila sam i fudbalski sudija jako dugo i sad sam negde u ulozi sportskog radnika i imam tu privilegiju i odgovornost za svim ovim devojčicama i nekim novim ružama koje maštaju da rade u fudbalu na koji god način, jer nije samo mogućnost za žene i devojke u fudbalu kroz teren, dakle imaju mogućnosti da se razvijaju profesionalno, dakle za koju god, da tako kažemo, struku da se opredele, one mogu na kraju da postanu deo fudbala. Zato imamo sjajne doktorke koje rade u fudbalu, imamo sjajne trenere, imamo sjajne menadžere. Dakle, prostora za dame u fudbalu je jako mnogo i one ne treba da se boje da zagaze u taj, da kažemo, u javnosti poznati muški svet, ali apsolutno mi to menjamo, mi to pokazujemo da je nama i tekako mesto i da možemo mnogo toga da doprinesemo, što možda naše kolege ne vide u ovom trenutku. Koliko se nećemo da govorimo o razlici u godinama između tebe i Mine, ali očigledno je koliko se promenila naša svest o prostoru za dame u fudbalu, kako ti kažeš, u periodu kada si ti, na primjer, bila Minini godina do danas? Mnogo se promenila zapravo, ali to sve potiče od, da kažemo, globalnog nivoa. Dakle, ženski fudbal je napredovao na globalnom nivou i to se automatski odrazilo na svest ljudi, odrazilo se na mnoge države, mnoge nacionalne saveze i jako sam ponosna što Fudbalski savez Srbije zapravo prati te trendove i u skladu sa tim podržava i lige i nacionalne selekcije i kao što ste videli kroz ovu kampanju, dakle, ova godina je faktički, iako smo imali evropsko prvenstvo u fudbalu za muškarce, fokus je bio na damama i to je nešto na što smo ponosni, a sa druge strane i dame se nadaju da će sledeća godina biti fokus u muškom fudbalu i da ćemo moći da bodrimo našu reprezentaciju na svetskom prvenstvu. Mina, šta bi ti za kraj poručila svim devojčicama koje u ovom trenutku gledaju tebe i razmišljaju, pa da li da pronađem neki fudbalski klub u svom kraju ili da li da na pauzi za veliki odmor, ma i ja njima pokažem šta znam sa fudbalskom loptom? Pa ja bih im poručila da nemaju potrebe da se plaše ničega, da probaju ako im se to sviđa, da nastave treniraju i da uživaju u tome. Sad mi neću tebe nešto zamolim, sad ja polako ustajem sa svog mesta, ja moram ti pomognem. Ruža će da pridrži loptu, Ružo pridrži loptu, Mina, ajde, 3, 4, sad, op, pazi da se ne udariš, izvoli. Ja ću da se vratim na svoje mesto. Mina, da vidimo kako ti zapravo barataš sa fudbalskom loptom, da vidimo tvoje umeće ovog jutra. Molim te, sačuvaj... Zašto se ne pridružiš, da prosto budeš pomoć? Ja ne mogu iz objektivnih razloga, volim svoje kolege kameramane, plašim se da bi neko stradao ukoliko se ja dohvatim loptu. Da vidimo, Mina. Svaka čast. Ružo, koliko ti puta možeš da... Ni približno kao Mina. Ja se držim pištaljke i kartona. Pištaljke i kartona. Ali ja mislim da čini mi se da Mina ovako može do kraja jutarnjeg programa. Apsolutno. Svaka čast. Bravo, bila je ovo Mina Maksimović. Kako ide? Upamtite ovo ime. U svetu fudbala ćemo i tekako slušati o Mini i u narednim godinama. Mislim da će Crvenu zvezdu u budućnosti znati po Mini mnogo više nego po tome po čemu je znaju sada. Slažem se, pratimo sve, tu smo šta god treba. Kada je reč o kampanji Fudbal za devojčice i red je da vas posjetimo i na jednom od treninga. Govorim, na primjer, o ženskom fudbalskom klubu Crvena zvezda. Hvala vam najlepše, bile su moje sjajne gošće i zapamtite, fudbal je za devojčice.